Pozdrav drugari, imam veliku čast! Vasko! Pozdrav, svaka čast, Čika Gile! Čekaj da čujemo, da isproba, da isproba Čika Peđa! Ček, ajde sad ovako. Ovo je bilo kod nas iz Lipovice, ovdje, kod Barajeva. A sada odsviraš nešto, ajde šta hoćeš. Ajde. A ovo je Sofija. Dobro, još nisam ugrejan, rasviran, ali... Ali ruka ide. Kuhu, kad se rasviraš, dobio dalje. Si harmoniku. Valja violina, a? Samo ti treba sad ovo malo da rasviraš i to je to. Pa, hoću... Odlično. Odlično. Čekaj, a što su mislili u Italiji da si lelo, pa kad su vidjeli da sviraš klavirnu? Kad si bio za ovu ovdje, šta su rekli? Ajde, da vidimo šta se dešava. Ajde, ovu tvoju sad probaš, lepoticu. Opa. Aj, stoj, ovdje kod mene imaš... Jel, mešana sad malo, ili? Jeste. Cijelo dan ima da probaš harmonike, ima koliko hoćeš. O, dobro. Nijanse sam povećao kod. Dobro. Spustio malo crne i nijansu omekšao. Moram sve pomalko s tobom, ne smijem ja mnogo da te... Viš kako ovdje svira drugačije ovaj bandera? Pa druga harmonika. Da opački srviš. E, tako. E, opazi na taj kajš. Ti si drugar, ljubite brat. Thank you.
Ode u Moldaviju tamo, tenisa sam. I Sofiju u Lama. Mnogo mi Rumuna bilo u ovoj radionici, ali ovo niko nije znao da svira. Svi sviraju nešto ovamo iz Požarevca, ono neke sve strane tamo, a ove stvari. Hajde bre, braćo, odsvirajte nešto Rumunješće, oni sviraju nešto. Oni vole naše minjehovi, tako da. A je tako, a? A ovo je muzika. Bravo, Peđo. Pa, on je Peđa, ja sam Dragiša, ti si Vasko, svaka ima svoje. Kuku, ajde, polomit ćeš neku dirku pa ću pravimo poskos. Treba li ovo da skinem, znaš? Ej, ajde, sad ćemo kuć, daj problem. Ili da li dirati? Da kuć, lepše tako. Ali si je razradio. Dobro je. Super. Dobro, majstre. Dobro.